Na početku bio sam na tom prvom, bio sam jedan mali dio te ekipe koja je to počela i evo sad poslije 8 godina sam ponovo tu i vidim da je to sad stvarno naraslo i ovaj novi prostor je odličan i mislim da je to jedan put da se i Kastelo živi. Momci, svaka čast, kako je biti evo zvijezda? Pretjerano je to za sada još reći, ali lagano doći ćemo i do tog levela, ali dobar je osjećaj. Biti zvijezde prve večeri. Biti blizu zvijezde je dobar osjećaj. Ne treba biti previše blizu, jer može da se izgori. To i Kalidel znaju najbolje. Ne želimo se nađemo u takvoj situaciji. Koje biste nagrade najviše obradovali? Pa pitaš gitaristu. Ajmo tri puta da pogađamo. Pa ne, ja bih volao Jack Daniels gitaru. Kako bi evo ti opisao demo scenu možda u regionu? Evo ti ipak imaš jako mnogo referenci, znanja i iskustva. Evo nekakva možda tvoje neko poređenje. Pa jako je dobro što se trude bendovi, i ne samo bendovi, dakle ovaj kantautorski dio, trude se biti originalni. To je, mogu reći, najbolja karta na koju trebaju igrati, mogu igrati. Ako misle nekakvu dugoročniju karijeru, naravno puno će ih otpasti, ali treba puno rada, kvalitetnog rada, pa nešto će i biti.